definitivno nešto što vas najviše interesuje i najkomentarisaniji događaj, slobodno mogu da kažem, prethodnih pa koliko sati od imaja od Anine ekskluzive da se pomirila sa svojim bivšim momkom Acom. Ana, kakve su reakcije ljudi? Evo sad mi javljaju da Milanini podstiču hejt. Sad ću da ti kažem. Da, reakcije su razne. Twitter mogu da kažem da gori. Bože, Bože. Šta se dešava, Ana? Evo sad ću da ti kažem. Prosto ljudi imaju različite reakcije. Neko je očekivao, neko se šokirao. Čućemo kakav je vaš stav o tome, o svemu ome o čemu pričamo večeras. Da ne bude samo proveren. Svim dešavanjima u zadruzi koje su se, jel te, dešavala. Imamo i prekide prijateljstava. Janjuš je rekao da je zauvek prekinuo svoje prijateljstvo sa Filipom Carem. Ana je otkrila koga je tužila. Neke tužbe želi da ostanu u tajnosti do nekog momenta. Ja očekujem ekskluzivu već u narednoj emisiji. Ana, do kakvih si saznanja došla? Da je The Real zadruga nekad bila moja podrška, prešla je kod nje. Znaju ove moje adminku, da ne kažemo odakle, i ona je postavila si oprala zubić. Tweet, jel? Ne, Instagram. Aha, na Instagramu. Eto. Hoćeš da kažeš da podrška, ajde da kažem, Milane Kačevende, tako mogu da nazovem, da sigurno ima svoju podršku jer je bila u medijima. Oni sada su protiv tebe. Pa ta Dril zadruga neka. Da, dobro. Je li imamo nekoga na vezi? 0677-300-300? 6. Dobro večer, ko je sam? Pozdrav Dragana iz Beograda. Pozdrav Dragana, izvolite. Dragana? Pa, htjela sam da pozdravim prvo vas, divno vodite emisiju. Hvala. I kolege vaše, publiku, a pozdrav i gostima. I Anjušu i Ani,